Pirotrči je naziv ulične trke koja je predstavljala krunu ovogodišnje manifestacije Evropska nedelja sporta u našem gradu. Na stazi od 2,7 km, centralnim gradskim ulicama trčali su dece i odrasli, sportisti i rekreativci, roditelji sa decom, čak penzioneri, bake i deke sa unucima. Što bi se reklo, svi od 7 do 77 godina. Zaista mi je drago što smo danas ovde u ovoj organizaciji, u okviru Evropske nedelje sporta. Došli smo do ideje da danas realizujemo prvi put jednu ovakvu rekreativnu trku pod nazivom Piro trči. Ovdje zaista nije cilj rezultat i ko će prvi proći kroz cilj, već da što veći broj naših sugrađana trči, rekreira se, prosto druži i da mislim da smo svi večeras poslali jednu poruku da smo zaista grad sporta. Pre ovoga i rekreativna vožnja biciklista. Da, veliki broj naših biciklista se priključio ovome i zaista mislim da je bilo večeras lepo i čast biti deo ovog događaja. U ovakvim trkama najmanje je važno ko je pobedio, ali da ipak pomenemo najuspešnije. Kod dama prva je bila Nađa Marinković ispred Jovane Dimitrijević i Elisavete Đorđević. Bilo je naporno, ali na kraju smo se nekako izborili za prvo mesto. Bilo je teško, ali uspeli smo. Se baš nekim sportom? Da, treniram rukomet u ŽRK Pirot. Konkurencija Jovana, koleginice iz ostalih klubova, nije bilo lako? Nije uopšte bilo lako, ali uspeli smo. Da li bi volela da ova trka postane tradicija? Da, bilo bi baš lepo za grad da imamo i ovo u našem gradu. Treniram atletiku, konkurencija je bila veoma jaka. Prvi kilometar sam mislila se ne trkam, ali na kraju sam dva dobila nekakvu snagu da se trkam. Ne znam kako sam je dobila, u zadnjih 100 metra sam pretekla neke i ovo mi je prva medalja, tako da sam se veoma obradovala kad sam videla sam stigla treća. I ova trka mi je postakla želju da se još trkam i takmičim. Da li bi voljela da ovo postane tradicija? Htjela bi postane tradicija jer mislim da je stvarno lepo jer se promoviše fizička aktivnost, bilo koje vrste trčanje i to uzrastu sve osobe od onih najmlađih do najstarijih. Kod muškaraca pobedio je Nemanja Milić ispred Dejana Potića i Veljka Nikolića. Pravo ste, bilo bi super da se održava svake godine ovakav tip trke. Super je bila trka. Ove godine je bila trka 2,5 km. Stigao sam prvi. Isplatilo se treniranje, pozvao bih sve sugrađane da se priključe sledećoj godini ovoj trci. Možda ideja 5-10 km za... Za početak možda bi bila dobra ideja da to bude 5 km trka, da se vidi kakav će biti odaziv građana. Jeste fraza, ali su u subotu pobedili svi koji su učestvovali. Najjači utisak ostavili su članovi udruženja penzionera Pirota i ovaj otac koji u cilju utrčao sa svojim sinom na leđima. Zato je važno da ova trka postane tradicionalna, naravno uz neke sitne izmene u organizaciji. Led je uspešno probijen, pa se nadamo da će naredne godine biti i mnogo više učesnika.